Der ved jeg ikke. Kaži mi, momče, zar si toliko lud da poveruješ da će ovo što si učinio sa mnom odlučiti bitku? Ako ne odluči ovu danas, odlučit će neku sutrašnju. O kakvim ti sutrašnjim bitkama govoriš? Ni ovom danu nećeš vidjeti kraj. Pusti ga, neka govori. Neka od danas zna ko nije znao da Srbija nije ćilim iz ušaka. Da Kosovo nije svileni jastuk iz bruse. Da Srbi znaju za nešto skuplje od glave. Pseta! Ne udaraj ga vezano. Kad laje! Srbija nije šaka pirinča da je pozoba svaka vrana koju donese vetar. Pusti sad, Obiliću, vranu i pirinč. Šta je to, kaže mi, tako skupo? Skuplje od glave. Zašto ti danas daješ svoju glavu? Ja sam svoju glavu, čestiti care, dao za svoju reč. Bože, što ne mogu da se nasmejem. To što ti glavom plaćaš svoju reč, ne znači da je tvoja reč skupa, već da je tvoja glava jeftina. Da nije te reči, na čemu bismo stajali? Slušaj, momče, neće proći ni pola sata, a od crva ni tebe, ni mene neće deliti ni ta tvoja reč, ni sva moja vojska.